pošto je premijerno i novi je materijal. Ali nemojte da se šokirate onako malo tekstom. Dobro. Obzirom da je letnja pesmica, da su splavovi otvoreni, letnje diskoteke, tako sam i ja u skladu s tim izbacila jednu... Šokantnu pesmicu. Nije šokantna, nego jako interesantna za slobodne devojke. Devojke u stvari koje su uvijek bile onako slobodni od muškaraca, jače od muškaraca, koje znaju šta hoće. Ženska pesma. Pa normalno, prava ženska pesma. I mislim da svaka žena otprilike, sad ćete pasiti na sestreba, tako da se ponaša. Ajmo, ja hvala. Da čujemo kako. Na mnogim licima, mislim, jedna vrlo ovako edukativna pesma, kako bih ti rekla. Seks kolekcija. Ne, u trendu. U trendu, pa jeste, tu si u pravu. I na svetskoj i na našoj sceni bilo je takvih filmova, jel' tako, Darko? Bilo je jako puno tih momenata, pa rekao da se i to otpeva. Pa je, što se to ne bi obradilo, jel' tako? Zašto se to ne bi obradilo? Pa sigurno, u pravu si. I vam se sviđa pesma. Sviđa! Prava letnja. Šta kažeš, Deki, nisam te čula? Prava letnja. Prava letnja, jeste, jeste. Šizenje na splavovima. Da. Dobro, pošto mi imamo puno sponzora.